Ja sam Ivana Miletić, stručna saradnica Udruženja Mladi poljoprivrednici Srbije. Mi smo pomoć, podrška, sigurnost svakom poljoprivredniku. Budite naš član. U toku je proizvodnja rasada paprike i paradajza i drugih povrtarskih kultura koji se nalaze u različitim fazama razvoja, od setve, nicanja, razvoja listova pa do pikiranja rasada. U cilju preventivne zaštite rasada paprike i paradajza od prouzrokovača bolesti, poleganja rasada preporučuje se upotreba sterilnih kontejnera i substrata. Sterilizacija kontejnera i alata za rad može se vršiti rastvorom natrijum hipohlorita u odnosu sa vodom 1:4. Upotreba deklasiranog semena. Obezbeđivanje optimalnog osvetljenja, temperature, relativne vlažnosti vazduha i adekvatno provetravanje usled temperaturnih razlika između toplijih dana i prohladnih noći kako ne bi došlo do kondenzacije na krovnoj konstrukciji i uslova za pojavu bolesti. U uslovima kada su dnevne temperature veće od 10 stepeni, temperatura vazduha u plastenicima raste na 15 do 20 stepeni, te uz povećanje vlažnosti vazduha usled neadekvatnog provetravanja može doći do pojave i razvoja štetnih organizama. Neposredno posle setve i prepikiranja, kao i prerasađivanja na stalno mesto, zalivanje rasada fungicidima u količini od 3 do 6 ml plus 2 litra vode na metar kvadratni. Ukoliko dođe do pojave simptoma poleganja rasada, biljke sa simptomima odmah odstraniti i ukloniti van zaštićenog prostora. Zbog sukoba u Ukrajini sve svetske berze beleže rekordne cene pšenice, kukuruza, soje. Kukuruz je dostigao svoj istorijski maksimum od 30 dinara, a visoke cene poslednjih meseci beleže i pšenica i soja. Miloš Janjić, direktor Novosadske produktne berze, istakao je da su sukobi izuzetno uticajni na rast cena, jer su i Ukrajina i Rusija izuzetno značajni i izvoznici i proizvođači na svetskom nivou i da zajedno izvoze 30% svetske potrebe za pšenicom. U prošlonedeljnom izveštaju produktna berza upozorava na ovo što se dešava u celom svetu, pa i kod nas. I kukuruz i pšenica ugovaraju se po višim cenama. Janjić je potvrdio za RTS da je kukuruz dostigao svoj istorijski maksimum od 30 dinara bez PDV-a na trgovanju preko produktne berze. Pšenica je, kaže, na 32,20 dinara, što je neki maksimum u poslednja 2-3 meseca, a soja je na 78 dinara, što je takođe, napominje, najviša cena od oktobra prošle godine. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja, raspisalo je javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje za investicije u preradu i marketing poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda u sektoru proizvodnje jakih alkoholnih pića za 2022. godinu. Zahtev za ostvarivanje prava na podsticaje podnosi se u periodu od 1. marta do 15. aprila 2022. godine. Predmet podsticaja u skladu sa pravilnikom i ovim javnim pozivom jesu prihvatljive investicije i troškovi u izgradnji objekata ili kupovinu nove opreme, uređaja i mašina u funkciji proizvodnje jakih alkoholnih pića, kao i opšti troškovi koji podrazumevaju izdatak za pripremu projekta i izradu tehničke dokumentacije za izgradnju objekta. Unapređenje konkurentnosti u poljoprivrednoj i prehrambenoj proizvodnji, kao i diverzifikacija dohotka i poboljšanje kvaliteta života u ruralnim područjima, dva su ključna stuba preporuka za boljitak za opštine Lebane, Surdulicu i Vlasotince. Prvi uključuje ulaganja u sredstva za rad, marketing i preradu proizvoda, kao i uspostavljanje i jačanje poljoprivrednih udruženja, dok se drugi temelji na podsticanju ekonomskih aktivnosti na selu, podršku mladima, uvođenje i sertifikaciju kvaliteta hrane, organskih proizvoda i drugo. Naledova analiza pokazuje da je njihovo tržište pretežno lokalno, pri čemu samo 10% proizvođača svoje proizvode prodaje izvan mesta boravka, a svega 2% izvozi svoje proizvode u inostranstvo. Cena gasa u Evropi je potukla rekord svih vremena, skočivši za samo par sati od početka jučerašnjeg trgovanja za više od 500 dolara na preko 2200 dolara za 1000 kubika.
Srbija je obezbedila na vreme dovoljne količine benzina, dizela, mazuta i gasa za najmanje 2 meseca, izjavila je ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. Ako govorimo o gasu koji dobijamo Balkanskim tokom, ne kao ranije preko Ukrajine, snabdevanje je redovno. Dobijamo svaki dan dovoljne količine gasa. Dodatno, u našem podzemnom skladištu Banatski Dvor imamo 110 miliona kubnih metara gasa, što je negde, ako se troši 5 miliona kubnih metara svaki dan, rezerva za 22 dana, izjavila je Mihajlovićeva. Cene osnovnih žitarica, kukuruza i pšenice na domaćoj i svetskim berzama zbog rusko-ukrajinskog oruženog sukoba dostižu istorijske maksimume, rekao je juče direktor Novosadske produktne berze Miloš Janjić. On je dodao da je cena kilograma kukuruza na produktnoj berzi 35,20 dinara po kilogramu sa PDV-om na rekordnom nivou, a kilogram pšenice je 36,30 dinara. Soja je 85,80 dinara za kilogram sa PDV-om, ali se njome, kako je objasnio Janić, ne trguje mnogo, jer je skuplja od pšenice i kukuruza, pa je trgovcima potrebno više novca, zbog čega su se fokusirali na pšenicu i kukuruz. Na Čikaškoj berzi pšenica je od prošlog ponedeljka poskupela skoro 26%, kukuruz 13%, a na Pariskoj berzi pšenica je poskupela 29%, kukuruz skoro 34%. Vrednost imovine Plantaža procenjena je na 400 miliona evra, što je čini jednom od najvećih državnih kompanija u Crnoj Gori. Kako je saopšteno iz kompanije, odbor direktora Plantaža usvojio je izveštaj o proceni vrednosti stalne imovine, koju je uradila jedna od 4 najcenjenijih revizorskih kuća na svetu, Ernst & Young. Prema izveštaju, stalna imovina Plantaža na dan 31. decembar 2021. vredi 400 miliona evra. Usvojeni izveštaj pokazuje višestruko veću vrednost od one koja se trenutno vodi u poslovnim knjigama kompanije, navodi se u saopštenju. Dodaje se da su predmet procene bili zemljište koje se nalazi na 7 lokacija, kao i građevinski objekti, višegodišnji zasadi i drugo. Duh tradicije u rukotvorinama modernog doba. Čeleba Svrljig. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. B+, nova energija za pčele. Suplement koji pomaže vašim pčelama da budu u formi. Oblačinsko jezero. Biser turističke ponude Juga Srbije. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. 67 godina veterinarske stanice Bujanovac. Sa poverenjem. Zlatibor te čeka. Od polovine januara kreće i razvoj nozemoze. Pogače sa suplementom B+ značajno usporavaju razvoj nozemoze. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Nema stajanja, nastavljamo punom parom. Kuće su tu, njih 150.000. Koliko god bude interesovanja, država će izlaziti u susret i izdvajati sredstva za te namene, izjavio je danas Milan Krkobabić, ministar za brigu o selu, na radnom sastanku sa čelnim ljudima jedinice lokalnih samouprava sa čitave teritorije Republike Srbije. Mlađi ljudi su, hajde budemo realni, hrabri, odlučni, spremni su na izazov,
spremni su da traže nove izvore prihoda, zanimanja. To nije samo poljoprivreda, bave se različitim stvarima, starim zanatima, novim zanatima, IT tehnologijama, radom od kuće, projektantskim. Znači, jednostavno otvaraju se lepeze novih zanimanja. Ali ovo je poziv i za one koji su malo stariji. Nemojte, ljudi, evo moj poziv ljudski, da čekate u prigradskim naseljima, u iznajmljenim stanovima sa porodicama od dvoje, troje dece, da plaćate kiriju. Pokušajte, hrabro potražite. Došli ste iz nekog zavičaja, pobogu, svi smo došli od nekud. To se podrazumeva, mali broj je rođen baš ovde u krugu dvojke. Znači, vratite se u svoj zavičaj ili u neki deo Srbije, pokušajte, dobit ćete ovu kuću, okućnicu, a onda ćemo u narodnom periodu nastojati da damo i podsticajna sredstva za pokretanje privredne delatnosti. Tako da to predstavlja jedan celovit program. Mita Lačanski, zamenik predsednika opštine Bačka Palanka, koja je prethodne godine imala najviše realizovanih zahteva, čak 48, izjavio je. Mi kao opština smo od prvog dana kada je konkurs raspisan, shvatili važnost i našu odgovornost kada je u pitanju ovakav jedan projekat i sva svoja raspoloživa sredstva, mislim na Kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, smo ustupili našim sugrađenima, odnosno mladim bračnim parovima i mladim poljoprivrednicima da im pomognemo, jer jednostavno nisu svi u mogućnosti da potrebnu dokumentaciju sami urade. Mi smo bili ti koji smo im bili uvijek pri ruci da ta dokumentacija se pribavi, da bude ispravna i kao takva bude poslata ministarstvu koje je imalo priliku da se uveri da je to sve ispravno i da na taj način omogući i da to eto, budemo jedna od opština koja je najviše dobila u protekloj godini kuća, tačno 48. Milena Stefanović po struci je ekonomski tehničar, a trenutno je na završnoj godini Prirodno-matematičkog fakulteta smer geografija. Rođena je u Nišu, a udata u Babušnici, gde planira da se sa svojom porodicom bavi ruralnim turizmom. Ovde planiram sa suprugom i njegovom porodicom da započnemo seoski turizam u selu Stol. Pre svega, znači, u blizini našeg sela jeste tu Stolski kamen, koji je sam po sebi, da kažem, jedna prelepa karakteristika i, da kažem, neki turistički motiv za dolazak kod nas u Babušnicu. Tu je Šanac, tu su, da kažem, i neki lepi vodopadi. U celu Stolu imamo i to, da kažem, vrelo koje s proleća je veoma lepo. Tu se, da kažem, i skupljaju ljudi za 1. maj. Zatim branje bilja, pečuraka, poljoprivreda je, da kažem, kod nas isto dosta razvijena. Plantaže borovnice, plantaže malina, kupina. Milenu smo pitali šta je ono što će na svom gazdinstvu moći da ponudi gostima. Pre svega udoban smeštaj, ljubaznost, znači gostoprimljivost, domaća hrana, da li iz lokalnih nekih restorana ili da kažem od nas. Znači, sve po izboru. Drugo, ovde u lokalnoj, u mestu imamo i razne druge aktivnosti, poput, znači, pešačkih staza, onda može i lovni turizam, i, znači, bezbroj nekih aktivnosti koje se tek, da kažem, su i u razvitku i koje tek treba da se ovde, da kažem, ostvare, pa da kažem, da imamo i veću ponudu. Opština Babušnica prepoznaje značaj ruralnog turizma i radi na njegovom razvoju. To je i razlog što je nedavno u ovoj opštini održan četvorodnevni seminar na kome je, između ostalih, govorio profesor menadžmenta i biznisa Branko Krasojević. Ova predavanja mnogo znače, jer do sada nismo imali prilike da se uputimo kako da započnemo svu tu priču oko razvoja seoskog turizma, kako da se legalizujemo, kako da nebitno, znači da opremimo naše domaćinstvo, da bude pristupačno gostu, da bude po standardima. Sve do sada, da kažem, nismo bili upućeni. Nismo imali gde da se obučimo. Ovo mnogo znači za sve nas koji želimo da se upustimo u ovu priču. We'll be right back.